интересует эта сексуальность. И добро, что се интересует. Жалостно бы было, да се не интересует. Я же интересуюсь за сексуальность. Kad smo izašli, a ono sora sviće, a meni nešto belo pred očima, kao magla. Osjećala sam se kao majka Božija. Dokle vam traje dežurstvo? Halo! Ja vam želim sve najbolje. Radim do 6. Ma ne govorim vama, pričekajte. Beži. Beži. Ako počnem, znam da neću moći da se zaustavim. Ostanite na liniji, dobit ćete vezu. Vi ste Izabela? Prava tekunica. E, Meho, ti baš znaš šta je dobro i fino za organizam. Leševe u prosekturama, jedu čak i filmsku traku. Jak zemljotres i nezapamćena glad 1725. godine pokrenuli su iz Azije ogromne mase pacova. Šta je? Šta sam ti ja? Služavka, švalerka! Ništa ja nisam potpisala da se zarobim za tebe! Ne znam se, neću me potpili, ne znam! Ne!